the blank pages of my diary that I haven't touched since you left me. The closed blinds in my home see no light of day. Zovem se Vesna Vlaovski, živim na Karaburmi, majka dvoje punoletne dece i jedina sam stakladubačica u Srbiji. Pa, Bog me kako stoje stvari, vjerojatno i šire. Imam 49 godina i zadovoljna sam sa svojim godinama. Život mi je sasvim jednostavno, ujutru ustajem, prošetam psa, macu, dolazim na posao, radim. Živim normalno kao sad normalan svet, ne baš kao sad normalan jer živim kao podstanar u jednom, recimo, dvosobnom stanu. Kod jako finih ljudi koji su izuzetno ljubazni, tolerantni. Pa čak imam utisak da živim sa svojim bivšim gazdom koji je naravno umro. Jer uvek imamo neka dešavanja u kući gde nestaju stvari, gde se pomeraju stvari, zavise, kablovi, ali to je za neku drugu priču, nije tako strašno. Mada ja u to sve ne verujem, ali primjeri dokazujem. Ne pečeš biti gotov, pitao je ovaj drug, mada ti je on rekao da ne mora tako hitno. E, upravo zbog toga. Već je gotov. Jeste, mogu da mu kažem da dođe da ga podigne. Divan si. Idemo, čao ljubavi. Na Čubar je bilo fenomenalno u početku, jer ja sam tu generaciju ranije znala. Znala sam ih, jer su oni dosta družili sa tatom. Međutim, kako vreme prolazi, ta generacija umire, dolaze neki novi... Šta ja znam, nema tu više tog nekog druženja, svako juri za nekim svojim poslom. Ta nemaština je sve naravno dokačila i da svako gleda sebe, nema onog kolektivnog druženja kao dođemo kod nekog u radnji pa ručamo ili tako, pijemo kafe. Ne, toga odavno nema, moram da priznam što mi je žao. Taj centar više nije ni postao zanatski centar, uglavnom se to svodi na koje kakve kafiće, kafane. Tako da je ovaj zanatski centar ima ono najpotrebnije, to su neki električari, ne znam, tašneri. Ti stari zanati umiru, a niko ne vodi računa o njima. Da ne govorim o svom zanatu, koga naravno nikog ne interesuje. I čak kad sam išla tako, raspitivala se o mogućnosti proširenja mog zanata kako bi u stvari poboljšala, rekli su da ne mogu nikako da pomognu i njih to ne interesuje, pa ono u stilu snađite se kako znate, pa dokle radite, radite.
postoji sve manje žena koje se bave ovim zanatima. Ima koje rade, ali to su više umetnički zanati. Ne kažem da i ovo nije umetnički, ali vezani su za staklo u boji, znači za rad na malim figuricama i ostalo. U 90. godine tata je otišao u penziju i onda je predložio nama deci, a hvala Bogu nas je puno, da li bi hteo neko da nastavi ovaj posao. Naravno, nisu bili nešto posebno zainteresovani. Ja sam već radila u to vreme u firmi, u institutu Vinča već 10 godina. Možda sam želela neku promenu u životu, pa sam tako prihvatila i sama da se bavim tim poslom. Tako da sam 92. godine odlučila, u najgore vreme naravno, da se bavim ovim zanatom, koji nije ni malo lak. Međutim, izborila sam se nekako. Dejan, sine. Dejana Tračaru. Dejana Tračaru. A jel bi je skoro? Da, i nacrtao mi je plan novog stana, enog na stolu. Počeš ga. Obožavam ga. Ima nešto se radi? Uf, ima. Dugo ne bilo će mi on. Pa ako ti nije teško, samo da ja mogu nešto da završim ovde za stolom. A ti samo mi nastavi ovde par komada da baš ne prekidam, da ne gasim bezveznik brener. Ajde. Baši. Čekaj da mama završi ovde, baš ne ostavljam na pola puta. A neću ja dugo zadržavati, moram da idem. Ma to par sekundi samo da mi završiš, ali gledaj da mi zatopiš odmah i sa druge strane. Znaš, lakše mi je. Ali ti uzmi ove sedmice, nemoj ovo, ovo ću ja ako ti nije teško, ti samo ove sedmice. Ili dole, ili gore, bilo koje. Ajde. Ovo sam ja završila u petak, ali moram dobro da pregledam. Kako je bila sinoć na rođendanu? Gde ste bili? Kod nas. Aha. S Kriške. Odlično. Hoćete opet da ponovite u subotu. Vi svaki rođendan dva dana slavite. Maće, maće. Ajde, ljubkam te. Sine, stavila torbu, jer je vidiš negde, a? Ne znam. Tamo ne. A reci mi, jer idete negde večeras? Mhm. Gde? Nismo se još ništa dogovorili. A kad ćemo da pravimo one posudice? Ne znam kada hoćeš. A? Do prvog treba da se završi. Do prvog? Napravit ću. Jedno 10. Ja mislim da je bilo 10 komada koliko sam tamo prebila. Aha, aha. Neću ništa da pišem, piše on sam. A mogli bi, imamo onu farbu za staklo. A ne, ja znam nešto neka čudna imena, nisam čula ošte za to. Ne bi da ja mešam. Mm? Ne bi, možda će stavlja nešto drugo, možda mu nije više potrebno ovo što je ima. Što već ima. Neka on sada, nek može pre i posle da menje, da mu ja ne pišem. A kako ćemo da mu napravimo, a mogli bi oklirite da napravimo stalak? Ima stalak. Ima sve. A šta, nema posudice? Ne, on ima posudice, sve one meni ne sviđaju uopšte. Napravi da ti kažem ti od čega. I onda ja hoću samo to da mu, da mu nabavim te posudice, čisto ono, ali ne znaš čime bi ih zapušila. Pa možemo Pluto. Pluto je idealna za takve stvari. A gde bi našla?
Ha, raspitaću se sigurno. Nema još puno, koliko je danas? Što bi još mogli da od stakla uradimo i slova? Znaš, pa da svaka bočica ima i svoje slovo. Ali... Ne. Ne, rekao sam ti nešto. Zato što ne znam, možda hoće da menja čovek. Možda sad će da stavi ovo, neki drugi dan će stavi nešto drugo, otko zna. Vidit ćemo, napravit ćemo nešto da bude lepo, da mu ostane za lepu uspomenicu. Ali gledat ćemo mi da napišemo. Mislit ću ja nešto, ne sekiraj se. Da ćemo mi to lepo da završimo. Ali morat ćeš da mi pomogiš. Ti ćeš da napriš te provete, a ostalo ću ja. Tina nije se javljala, ali sigurno ćeš me zvati u toku dana, ti znaš. A ti znaš da ona mene zove barem 5000 puta dnevno. U 3 godine. Gde me sad? Žuriš sine na posu. Idem. Ništa, na mama će to da nastavi, pa će danas da ostanem tu da to završi. Dobro. Da ga pozdravim. Ići ćemo ovih dana da pogledamo kako je sredio Stančić. A on kupio već ga? Jeste. I sredio ga, obnovio ga i... Pa onako kako je on opisao, božanstveno je uradio. A gde je kupio? Kod Vuka, kod one ekonomske škole. Odlično. Blizu je to? Da, blizu studentkinjama. Ako ništa dobro. Da. Se vidimo mi večeras ili ne? Onda ja igram ja. Baj, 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 hvala ti, koji sam dužni. Ajde, znao, ajde, čao. A, ne mogu da verujem, proda na dušu. Mamina me zimica, jako nije provenac. Jedina koja sluša. Starija čerka je pala, sećam se, 3. godinu i bilo je problem, Bog me, da padne i 4. godinu. I da ne bi došlo do toga jer bi izgubila bi pravo uopšte na školovanje, onda sam došla na ideju... U stvari, možda mi je pukao i film, ne verujem da sam baš takova. Jednostavno, tog trenutka mi je to prošlo kroz glavu. Rekla sam joj ili ćeš da učiš, ja debila neću da hranim i da oblačim, što je sasvim i logično. Ne možeš nekom je svaki dan davati ujutru za doručak, daš mu i ručak i večeru, a on pritom ne pokazuje ti da ti uzvraća nekim svojim znanjem u školi. E onda je ona rekla kako nju baš briga, radije će da završi na ulici. Onda sam ja rekla da bira ili da izađe iz kuće ili da nastavi. Ona je izabrala da izađe iz kuće ne računajući da ću ja to da prihvatim. Pa je otišla kod dede i tako kod dede je završila školu. Vrlo inteligentna, ali hajde to neko društvo, ta njena generacija koja je naravno, sve te njene drugarice koji su je okruživale, one nisu završile školu. Ali ona je otišla kod dede i završila je školu. Vrlo ubrzo se posle toga zaposlila na nekim drugim poslovima i pokazala se kao radna i vredna na tim novim poslovima. Tako da, možda mi je zamerala u početku tako nešto, što sam možda u tom trenutku reagovala. Ja ne želim jednog trenutka jer da možda to nisam tada uradila, ja mislim da me ne bi slušala. Tu sam već izgubila kontrolu nad njom. Znači, trebao je otac i trebala je jaka ruka da ona to uradi. Ja sam se stalno plašila, recimo, da moje deca se ne drogiraju, da ne znam. Onda sam zvala moju drugaricu iz Švajcarske, pa onda organizujemo kao neke večere i onda idemo konje, pa spontano ona kaže kako, doduša, ona jeste volontirala na narkomanima, pa onda njima to objašnjavala. Pa ja mislim, meni je žao što toga nema više u školi, da se prikazuju te slike. Ja sam čak sećam se iz Mađarske vukla koje kakve slike da pokažem deci šta znači, kako izgledaju ti likovi koji se drogiraju. Da to ne vodi ničemu. Šta to znači znatiželjnost? Većina deci danas znatiželjna i roditelji treba da im objasne da ne treba u svemu biti znatiželjana, da je bolje da pitaju druge, da im se prikazuju filmovi, ne znam, da... Poenta mi je bila da... Videla sam da dosta dece ne završava tu srednju školu. Sad za muškarca to nije tako strašno, on će nositi drva ili ugalj, ali devojčice to ne mogu. Biće prepuštene ili u ulici ili nekom muškarcu koji će da ih maltretira, jer ona nema gde, ne može da se zaposli se možda u to vreme, da se zaposliš kao čistačica, ali nisam imala tu ideju da moje deca budu čistačice. Tako da sam se maksimum trudila da moje deca završe tu školu i da postanu dobri ljudi. Znači, ne mora da zavise od
muža budućeg ili da zavise od dečke ili od bilo koga. I možda, naravno, postigla sam dosta u tome. One su sad samostalne, imaju svoje plate. Nikoga ne moljakaju ni za džeparac, ni da kupe cipele, patike, ne moraju da se dogovaraju, da... Da jednostavno ne moraju da zavisi od drugih. To bude teško. Nisam se udavala zato što sam smatrala imam dvoje ženske dece, ne želim da dam neki povod bilo kom muškarcu, eventualno, jer sam u to vreme slušala njihove drugarice koje su imale probleme sa mladićima svojih majki, gde su ih napadali, gde su tako startovali te devojčice od 14-15 godina, što je izuzetno ružno i prosto nisam mogla da shvatim da ja sa svoje deci tako nešto uradim. Tako da to je moj neki ljubavni ili privatan život vrlo bio mršav, moram da priznam, ali ne žalim. Pijacu ne volim, kao i većina žena koje uvek govore da bi se radilo udale za penzionera, samo da ne idu na pijacu. Volim slatkiše, što se da i primetiti po meni, ne zato što sam slatka, nego zato što sam debela. Ali ne smeta. Nemaš neke male rakijske čašice ili tako? Ne, a? Mate, to da je za baštu. Nemaš ni poklopac za ovo, ne? Meni će dobro doći za moju višnjoru, samo da vidim. Grabulje. Teško. Ovdje ti je već pukla. Rado bi ti uzela, ali... Vidiš ove linije? Ne znam kako će izdržati. A? Mojde da stavite vino. Ovako. Ne treba, nije to opet. Ne. U svakom slučaju, lep ti je komad, ali... Mislim da tatu da iznenadim opet. Dizu tu te dane mori, amen baj Boga. Ja sam cigani, jedini cigani. Svi su Romi, a ja sam ostao jedini cigani. Jedini čovjek koji je ostao u Jugoslaviji cigani, to sam ja. Dobro veče. Došli da ti oduzimamo pare, a? Šta? Sad radiš da dozim dve bele i jednu žutu. Prkni mi jednu žutu. Vele. Češ palic isto? Velike. Evo sad mi je on nudio, ne mogu. Cijel da nisam do duši jela, ali... Pa držim dijete. Možeš jače. I nemoj u papir, ko Boga te molim. Što? Ne. Bez papira? Ma ovako, ne ovo, papir. Onda bi uvijek ispadni iz papira. Običan, mali papir. A reći mi brušu. Neće, neće. Uvijek ti po 200. Da, pa to je normalna cijela. Ovo je nešto... Nisam te čula. Za emisiju na kraju ću držati. E, ali ne, nego bi uzela sad još. Kaži što hoćeš? Hajde ovu nikad, ja ne znam kakve su ti ove krizantemice. Daj mi jednu tu. Što razmišljam, da li do... Pa daj mi ove rasvete. Češ te? Joj, ja mogu da sam neodlučna, daj mi što mi daš. Ne mogu. Pošto su one? 72 buketa, 150.
kaj je bolje. Daj mi, ha. Da živim sama. A sama živim valjda zato što sam tako odlučila jer... Ja sam komunikativna, ali mi puno vremena treba da se s nekim zbližim i da se družim. Volim da sam sama, zato što meni je ceo dan ispunjen. Prepodne ne mogu nikada da budem sama, kad dođem na posao onda me obilaze prijatelji, ja radim, pričamo. Volim da se družim sa ljudima, sa običnim svetom. Uvijek se nešto sazna. Halo, gospođo. Igo sam. Evo, donosam ti kombuhu. A donosam ti nešto novo. Srebrnu vodu s biljem. To ne, šta je sad ovo? Ovo još nisam koristila. Šta je ona? To nisi, to je nešto posebna priča. A zašto mi je ona? To ti je za očišćenje organizma. Kombukica ti je fantazija. To je standardna kombuk. To sam, nešto, zadovoljna sam. Iskreno rečeno i moja sestra je prezadovoljna. Ti znaš da je ona bolesna, sad to je Bože, ali pomoći ću joj. Lično. Eto, to je to. Iskreno rečeno, kako koristim tvoju kombuku, manje sam nervozna, ne osjećam klimaks koji moram da priznam da je postoji. Ali, znači mi, puno ti hvala. Ništa, vidimo se, daj. Pa opet za 20 dana. Sigurno. Obavezno, mislim. Dobro, ja ću se tebi javiti. Važi. Ako bude nešto, a ovo ću probati pa ću ti reći. Okej. Okay. Pazi, neću ti reći odmah, jer pretpostavljam da to nema nekog odmah ni efekta. Normalno. Ali, reći ću ti da li mi prija, ne prija. Okej. Okay. Jer, znaš da u početku ovo nije baš meni, znaš, tako da... A nije Božić vata, mora piješ malo duže. Znam, nijemo kakve piće, to pokazalo se. Znaš, što više nemam te gobili sa želcem, što mi je jako bitno. Ništa, vidimo se, dobit ćete. Pa ćemo, čujemo se i vidimo. Ajde, hvala ti puno. Kad se ide u Vršac? U Vršac, ići ćemo mi danas. Ali hoće on doći. Ćao. Maši pa promaši. Ona tu što je voda, pikuje. Kertu naj. Tako da. To kaže, e sad, svi mi je ostalo. A vidiš, više sreće je nego. Da te kocka neće. Danas strela čeka Marak. On je bivši stakodovač. Radio sam dao i na tehnološkom fakultetu. Pričala sam ti verovatno za zeleni karton, slučajno je dobio i tako to. I sad mu se vratila i mlađa ćerka i sve očekuju da će i on ići za Ameriku, ali čisto sumnja, Maja je totalno nezainteresovana. Pa tako da, razočaran je, moram da priznam, ali zvaću ga ovih dana, on voli da kuva i da sprema. On je krv. On je divan, čikica. Tari? Ma da, ali znaš, kaže onu realnu stvar, svi očekuju kad odu za tu Ameriku da je to med i mleko. Naravno, niti ima meda, niti ima mleka. On koji je ovde kao gospodin, tamo radi sve i svašta. Šeta kučiće, ne znam. Kaže on meni da ima tamo neki doktor koga je ostavila neka vesela bosančica koja ga je u crno zavila. I on će meni da preporuči njega, pa ćemo mi ovih dana da idemo pa preko Skype-a da se gledamo i da se upoznamo. Dobro, rekao čeka Marko, nije nekakav problem. Samo on čuvao mesto tamo za mene u Americi. Kralje. Ko zna? Ko zna to? Ode veko za Ameriku. Jest, žao mi je, ali šta ćeš? Tužna priča. Javit ćeš se vrlo. Sad, ako budem imala svog ličnog butlera,
I Diki, ajde prekinemo samo na kratko ili barem da okrenem televizor da pogledam ovu seriju Soprano. Jer ti nije teško? Baš. Hvala. Imam pola sata sad. Pa ne verujem više.